U ovom periodu je najbitnija dehidracija, odnosno dovoljan unos tečnosti, minimum 2 litra vode u toku dana, naravno može da bude to i mnogo više. Zatim preporuka je da pored te vode da nam se ishrana bazira na čorbama, zatim potažima, što više svežeg povrća i voća, znači povrće u vidu salata. Zatim da izbegavamo masnu i jaku hranu, da se izbegavaju masna mesa, prednost treba da se da ono meso koje je lako svarljivo, tipa belog mesa, pilećeg ili ćurećeg belog mesa, zatim ribe, plava morska riba, skuša, tuna, losos, harig, od belih riba, oslić i pastramka i naravno da to meso i riba ne bude ono pohovano i prženo, ali dinstano, zatim pečeno u rerni, pečeno na roštilju, znači sasvim je prikladno sad za ovaj period. Inače, nutricionisti savjetuju da se pri kupovini sladoleda, mlečnih proizvoda i jaja obavezno proveri rok upotrebe.